Sve slobodno da kažem, ova godina je za mene bila fenomenalna, pre svega poslovno, a i da ti kažem i emotivno, bez obzira što sam se razvela u ovoj godini, ipak su to bile prave odluke za moju budućnost. U decembru sve što mi se dogodilo, to je samo bilo posledica jednog mog razmišljanja i jednog plana mnogo ranije. Ja sam žena koja je vrlo racionalna, koja racionalno donosi odluke, koja je s druge strane prepune ljubavi. I meni je ljubav inspiracija. Ljudi su primetili da na mom Instagram profilu sam ja počela da pišem i statuse koji će vrlo brzo postati moja knjiga s mojim statusima koji će ljudima olakšavati život. U životu ću uvek ići za ljubavlju. Kad ljubavi nestane, više neću biti tu. Ostaću sa svakim prijateljem, sam uvek bila fair, ja imam taj jedan kodeks kojim se pridržavam i u životu ću se stvarno uvek truditi da nikog ne povredim ni na jedan način, ali opet da zadovoljim sebe u svakom smislu. Koliko misliš da će ti u budućnosti biti teško njoj da objasniš zašto više nije? Neće uopšte, ona će biti najsrećnije dete jer ima mog supruga, bivšeg supruga kao oca, koji je razuman čovek, a s druge strane ima majku koja ne da je car, ja sam mega car. Mislim i svako ko me poznaje to zna. I ne samo za svoje dete, za sve svoje prijatelje iskrene i moje dete će uživati. Jer je bolje da bude dete razvedenih roditelja nego da živim u nekom braku koji je lažan, ja ne živim lažno i vidi, ne da ću u životu uvijek da donosim odluke koje su u skladu sa mnom, nego tek planiram. Prema tome dugi život. Ko je rekao da ja moram samo da imam jedan brak? Bez tri sam ništa, realno. Ja sam svetska žena, svetske žene su imale minimum dva braka. A želim da imam troje dece. Tako da i svakog braka po jedno? I svakog braka po jedno dete, da. I svakog svog muža ću voleti kao kralja i onda kad bude slava pozovem sva tri muža, sva troje dece i pravimo žurku. Jel postoji neko u tvom životu s kim ćeš ući u 2022? Neću da te lažem, ima nekoliko njih koji se dopisuju sa mnom, ima nekoliko njih koji su stvarno kvalitetni, ali nisam donela još uvek odluku. U 2022. ja želim da uđem u ozbiljnu ljubavnu vezu i to će mi biti cilj. Želim da nađem ozbiljnog partnera s kojim mogu da putujem po 2-3 dana jer ja sam jako vezana za posao, ali to vreme koje odvojim želim da ga potrošimo na kvalitetan način. Želim da uživam sa tim čovekom, želim da mu pružim ono što je najbolje umem, a to je ljubav. Ja sam žena prepuna ljubavi i neki kažu da sam fatalna, ja kažem da nisam fatalna, ja sam samo žena koja ume da voli. Za razliku od drugih žena koje su onako sebi ja ti stvarno dam srce na dlanu, ali pazi šta radiš jer to srce se vraća kao bumerang ukoliko me povrediš. Škorpija sam, pritom ja se ne svetim, ali te posle ih grize to šta su izgubili. Znaš, ne treba da dožive, da im vreme pokaže šta su izgubili, treba da shvate i da cene kakvu ženu imaju pored sebe. Ja želim da mi se desi partner koji može da me prati i koji može čak da bude mnogo jači od mene i ja znam da će se to dogoditi. Da li ćeš u 2022. biti gošća kod Ivana Ivanovića u emisiji? Uvek kad me Ivan Ivanović pozove. Pa vidi ovako, jeste, ali Ivan Ivanović prvo mora da smrša, znači ja ga pozdravim ovim putem, Ivane, srce moje drago, lepo i pametno, prelepo, da ga malo okitim, Ivane. S obzirom da me stalno ostavljaš u tvoje emisije, ja tebe vraćam pohvalama, pošto ti mene malo s vremena na vreme podbodeš. Znači, moraš na dijetu, srce. Ja ti šijem kombinezom zeleni, ja sam trenutno na 28 šere na Pinku. Još dva, verujem da ću namaknuti sad za novogodišnji program, jer radim 31. 1. 2. Znaš da to najavim. Znači, Ivane, molim te, nemoj kao neka živina pred posek da jedeš sada za ovaj 31. 1. 2. nego na dijetu, jer ću razbiti sa šerom za novu godinu i onda ćeš morati da nosiš zeleni kombinezom koji ću ti ja lično sašiti. Gostovat ću u tvojoj emisiji i naravno možeš da mi radiš što god želiš, ja se snađem u svakoj situaciji. Čitaocima dnevnog lista Alo, želim srećnu 2022. godinu. Moj savjet je sledeći, da što pre, u roku od danas, u roku od 2 minuta posle moje čestitke, izbaciti iz svog života svaku osobu koja se nije kvalifikovala za 2022. godinu. To će biti moja čestitka jer u 2022. treba da postignete ono što ste oduvek sanjali. A hoćete? Jer vam novu godinu čestita vaša mala koja čini čuda. Jedna je Jovana Jeremić.